106. po selu Feniks i prijatelji održano je u prostorijama kluba za dnevni boravak za odrasli starija lica u Staroj Pazovi povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u godini jubileja kada se obeležava 2,5 decenije društva za afirmaciju invalida Feniks u Staroj Pazovi. Arhitektonske barijere ćemo mi lako ukloniti, znate, dogradit ćemo, stavit ćemo neki liftić, šta god, snaći ćemo dve daske pa ćemo ući u neku zgradu. Ali mentalne barijere, one se veoma teško otklanjaju. Ma koliko društvo išlo napred, ma koliko mi govorili da smo napredovali u svim sferama života ljudskoga,